Dobro jutro, Zeko. O, još jedno štrumfno jutro. La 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 la. Ovaj češalj imam od malih nogu. Starije koliko i ja. U, izgleda da je odslužio svoje. La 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 la. Kad malo bolje razmislim, i ova vrata su stara koliko i ja. E, velike štrumfe, velike štrumfe! Veliki štrumfe, reci Licku da sam u pravu kada kažem da zemlja ima više stotina godina. E, da je toliko stara, trava bi bila siva, a ne zelena. Zapravo, moji mali štrumfovi, zemlja ima više miliona godina. Stvarno? To je onda čak starije i od tebe, veliki štrumfe. Dobro, nisam... Da, kako je to kad si toliko star, veliki štrumfe? Nije to ništa čudno. Zdrav sam i srećan poput vas. Vidite? Čudno, leđa mi nikad pre nisu škripala. Evo ga opet. Zamisli, jednog dana mi ćemo biti stari. Pa nikada nećemo biti stari kao veliki štrumf. Niko nije toliko star. Našao sam prelepo kamenje. Ako ga operem, bit će još lepše. Idem da kažem Kefalu. Kefalo! Kefalo! Stari, jel' tako? Napravit ću sebi čaj. To me uvijek opusti. Nikada nećemo biti stari kao veliki štrum. Niko nije toliko star. Zdravo, veliki štrumfe. Zdravo, štrumfeta. Jel ti treba pomoć, veliki štrumfe? Ne, hvala. Nikad se nisam štrumfnije osjećao. Nikad štrumfnije. Štrumf? Moram imati štrumfa. Imam svakog šumskog stvora. Imam vukove, medvede, vilenjake, nimfe. Ja, Baltazar, sve sam ih uhvatio. Ali nešto nedostaje mojoj zbirci. Jedan bedni mali štrumf! To te izluđuje, zar ne? Da! Ja bih ti nabavila štrumfa ako me pustiš. Brava si, mala zavodnica, nimfo. Nagodit ćemo se. Namamišli mi najmudrijeg štrumfa u moje šake. Oslobodit ću te! Slobodna sam, slobodna! Ne trči pred rudu! Gavran će ti praviti društvo. Pobrinut će se da ispoštuješ nagodbu. Budeš ti pokušala da pobegneš, Gavran će te vratiti da primiš kaznu. A sad na posao. Kakva sreća. Ovde vrvi od štrumpova. Kako me boli! Možda više nikada neću poleteti! Veliki štrumfe! To je sirota mala nimfa! Sirota bespomoćna mala nimfa! Pala sam s ovog velikog drveta i uganula moje krilce! Kad bi samo našla neko fino i toplo skrovište! Ne brini, dušo! Odmorit ćeš se u mojoj kući. Ja ću biti kod Gricka. Tatice, tako si veliki, snažan. Stvarno? Naravno. Kako da ti se zahvalim? Mislim, pođimo. Ovo je tako uzbudljivo. Imamo novu prijateljicu. Veliki štrumfe, gde si? Lepo cveto! Tako mi je drago što ti je bolje. Izvoli, novi cvet za novu prijateljicu. Hvala ti, srce. Hoćeš li te doručkujemo zajedno? Naravno, volela bih. Znaš, mala,
ti si pravi prijatelj. Odlazi, iš! Beži, glupavi kamene! Jesi li dobro? Samo me je iznenadio. Pa hvala za cvet, ali moram da brišem srce. A doručak? Ne mogu, imam važna posla. O, tatice, kakve mišiće imaš? Stvarno to misliš? Tako mi te tvoje slatke bradice. Dobro, pretpostavljam da nisu loši. Šta, samo sam ukazivao na dobrobit i vrednog rada. A trenutno vidim vrlo malo rada u ovom selu. Izvini me, lepa cveto. Ovo možda i neće biti tako lako. Ne treba da se zavaravam. Nisam više mlad. U pomoć, u pomoć! Ne umem da plivam. U pomoć, u pomoć! Uzimeš trumfa! Neko je u nevolji. Zvuči kao lepa cveta. Veliki štrumfe, spasao si joj život. Moj junak. Imam čitav spisak problema za velikog štrumfa. Ja? Samo ne mogu da se setim šta je na njemu. Meni treba savjet kako da usavršim novi model štrumpf mašine. A sirota polja su napale vaši. I most treba da se popravi. Veliki štrumpf, trebaš nam. Stižem. Da, moj mali štrumpfovi. Šta? Štrumpa? Šta ti to s bradom? Što? Jel ne valja? Ne, veliki štrumfe. Naravno da ne. Izgleda baš štrumfno. Da, baš ono. Veliki štrumfe, treba nam tvoja pomoć oko nekih stvari. Kasnije, moji mali štrumfovi, imam sastanak. Mlad si samo ako misliš da jesi, zato se ne brini. Ako se tako ponašaš, već si 100 puta štrumfni. Mislim da cveta pravi ludu od velikog štrumfa. I ja. Bilo cveta je veoma fina. To ćemo još da vidimo. Volio bih da mi veliki štrumf pomogne da popravim mašinu. Još uvijek ne radi kako treba. Stani! Kakav štrumfan dan. Tako tihi. Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Brzo! Kasnije, kuckalo, kasnije! Kasnije, kuckalo, kasnije! Kasnije, suviše kasno! Tako je, štrumfe! Mlad si samo ako misliš da si, zato ne brini. Ako se tako ponašaš, već si 100 puta štrumfni. Veliki štrumfe, treba nam tvoj savjet. Kad nebo je plavo i ja sam s tobom, zaljubljen sam ja. Ako se tako ponašaš, već si 100 puta štrumfni. Sastanak odbora za žalbe sada počinje štrumfanjem. Prva žalba. Veliki štrumf više nema vremena za nas. I šta je učinjeno povodom toga? Ništa! Da, celo selo se raspada, a veliki štrumf ne radi. Ništa! I šta veliki štrumf radi povodom toga? Ništa! Sve vreme je sa cvetom. Ja mrzim cvetu. Štrumfite svi! Uopšte niste fair prema cveti. Ona čak nije ovde da se brani. Ali moramo nešto da uradimo. Veliki štrumf mora da shvati da cveta loše utiče na njega. Biće bolje da požurim.
Kuc, kuc. Lepa cveto. Sladkiši za mog sladkiša. Hvala. Ovo kao da je Grickovo delo. Samo bolje. Mnogo bolje. Tatice, mora da ti bilo teško kao usamljenom neženji svih ovih godina. Nije bilo tako strašno. Zar ne bi uvek voleo da imaš slatkiše na stolu? Pa, Gricko me snabdeva njima. Zar ne bi voleo da imaš nekog ko ti opaje laboratoriju? Da ti izmasira nakon napornog rada? Pa možda si u pravu. Nekoga ko će uvek štrumfno da te pazi i mazi. Bilo bi lepo. Tatice, tako si me usrećio. Stvarno? Da? Veliki štrumfe, moramo da razgovaramo sa tobom. O problemima koje pravi cveta. Problemi? Ma ne pravi ona nikakve probleme. U stvari, upravo smo odlučili da... Hajde, tatice, reci već jednom. Cveta i ja ćemo se venčati. Venčati! Uspela sam, ubedila sam najmudrijeg štrumfa da me oženi. Sve teče po planu. Plan? Čim ga izručim Baltazaru, bit ću slobodna. Jo, Baltazar. To ćemo još da vidimo. Tako je, prokljuvit ćemo mi šta se tu sprema. Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Baš sam hteo da vas vidim. Veliki štrumfe, praviš veliku grešku! Veliku grešku! Molim? Cveta te je obmanula. Venčanje je samo deo plana. Čuli smo je. To je smešno. Jedini plan koji Cveta ima je da se venčamo. I treba nam vaša pomoć da sve prođe kako treba. Ali veliki štrumfe! Mogu li da računam na vas ili ne? Na mene možeš, veliki štrumfe. Pa, u redu. Dobro, ako si tako odlučio. Da, u redu. Odlično, sada me pustite da se vratim na posao. Dobro, štrumfovi, ovo mi moramo da rešimo. Ako veliki štrumf neće, mi ćemo sprečiti ovo venčanje. Tako je! Tatice, moraš da vidiš, za sve sam se pobrinula. Štrumfovi su mi baš pomogli. Odlično, odlično. Pre svega treba nam muzika. Napred, momci. Zapamtite, što gore, to bolje. Izvini, veliki štrumfe, možda će nam trebati nedelje, meseci ili čak godine da uvežbamo ovo kako treba. Šta? Meni je zvučalo štrumfno. A da odložimo venčanje, veliki štrumfe, dok ne uvežbamo ovo. Ne budite smešni. Dođi, tatice. Znam da će ti se svideti tvoje odelo za venčanje. Krojaču, zar ne možeš ništa bolje? Izvini, Cveto, ali ne mogu da štrumfnem čuda preko noći. Treba će mi samo još par nedelja ili meseci da sašijem odelo koje valja. Možda stvarno treba da odložimo venčanje. Ni govora, tatice. Sama ću ti sašiti nešto. Umeđu vremenu sam unajmila kuckala da preuredi tvoju kuću u naš novi dom. Kakav si ti srećnik, veliki štrumfe. Od sada će se videti da je ovo mesto takla ženska ruka. Ali, nisam uopšte ovako htela. Nema veze. Ne brini, tatice, čekaj samo da vidiš naš romantični venčani portret. Napokon nije gotovo. Moje umetničko delo. Je vais gifeler ce štrumfno do kraja života. Kuku. Sitna greška. Hajdemo. Dragi Baltazare, pišem ti u žurbi. Sve je krenulo naopako. Moram da budem hitra, da se veliki štrumf ne predomisli. Gavrane, nosi ovo Baltazaru i požuri.
dođete velikog štrumpa sutra kod velikog hrasta. Tamo treba da se venčamo u potpisu lepa cveta. Odlično. Da ćemo i venčani poklon koji nikada neće zaboraviti. Je li tako, Gavrane? Mlada koju sam ikad videla. Izvoli moj poklon. Sama sam ih uzgajala. Oh, hvala, Štrumfeta. Volela bih da sam ih zaslužila. Nema veze. Moram da žurim. Hajdemo. Hajde, tatice. Vreme je da kažemo da. Gricko još nije završio tortu. Ali tako sam srećna da prosto ne mogu da čekam. Ali ja sam u stvari, žedan sam. I moji štrumfovi će biti razočarani ako krenemo bez njih. I hteo sam da ti... Stići će nas. Osim toga, ovako ćemo biti malo sami. Evo nas. Čudno. Otkud se Grickova torta stvorila ovde? To je... Tajna? Nije više! Beži, cveto! Ne želim nju, velike štrumfe, već tebe! E, prokletstvo! Nema ga! Nestao je! Crno ti se piše, lepa cveto! Gavrane, hvataj je! Cveto! Tijeti grozda, ptičurino! Veliki štrumfe! Pusti nimfu, štrumf mi treba! Odlično obavljeno, Gavrane! Pa imamo ono po šta smo došli. A ti si, cveto, slobodna po dogovoru. Slobodna? O dogovoru? Moja cveta me je obmanula. Nemoj da si tužan, veliki štrumfe. I dalje imamo jedan drugog. Kakav divan momak. Odrekao se svoje slobode zarad mene. Hej, gde je veliki štrumf? Da, gde je nestao? Upravo je... Otet je! Otet! I za sve sam ja kriva. Baltazar ga je uhvatio. I ja sam bila njegov zarobljenik, ali mi je obećao slobodu ako namamim velikog štrumfa u njegovu zamku. Sveto, kako si samo mogla? Znamo da ti nije stalo do velikog štrumfa. Jeste mi stalo, tako mi je žao, ali bojala sam se Baltazara. Dobro, dobro, saberi se. Sad je najvažnije da spasemo velikog štrumfa i treba će nam tvoja pomoć. Napokon, imam sve vrste šumskih stvorova. Sada mogu da počnem sa eksperimentom. Baltazare, ove životinje su gladne. Izgleda da nisu hranjene danima. Tačno, zato što nameravam da im slomim volju, baš kao i tebi. Kad budeš izgladne, uradit ćeš tačno ono što tražim. Svi ćete me slušati. I kada vas pustim u šumu, postupat ćete po mojim naređenjima. Baltazare, Baltazare. Sveto, šta ćeš ti ovde? Došla sam da te upozorim na velikog štrumfa. On ima moć koju ti nemaš. Gluposti! Koju moć? Moć prijateljstva. Vidiš? Štrumfovi u napad! Hvataj, Gavrane! Ne daj da umaknu! O, tatice, tako mi je žao. Kasnije. Moramo odmah da nahranimo ove sirote životinje. Uživajte u slobodi, bedne zveri! Nećete još dugo! Staljaj se od mene!
Marš, ty guštanovatro stalni! Prestani, pustime, to sam ja! To sam ja, budalo! O, veliki štrumfe, spasao si mi život. Ti štrumfovi ste me naučili šta znači biti prijatelj. Ako mi ikad budeš oprostio, možeš nekad i da me posetiš. Zbogom, lepa cveto. O, siroti, veliki štrum. Da je tako tužno. Da, kladim se da se nikad nije osjećao starije. Taman posla. Odlučio sam da je štrumpf star onoliko koliko misli da jeste. A najbolji način da se ostane mlad jeste da uživaš i ceniš ono što imaš. Upravo si, veliki štrumfe. Ne bih želela da ova velika torta propadne. Zato navalimo! Da! Mlazi za lako misliš da si zato ne brini. Ako se tako ponašaš, veliki štrumfi. Voleo bih da je veliki štrumf poslao nekog drugog da nađe ove specijalne pečurke. I kako to da štrumfuju samo na tako strašnom mjestu u šumi? Naravno, mene svaki deo šume plaši. Nikad se ne zna na šta možeš da naštrumfneš ovde. La, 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 la. Kap po kapi, rosa je tu, rosa je tu, rosa je tu. Kap po kapi, to se je ru, mislim, to se ru? Ne, mislim, rosa je tu. Nema veze. Spava bi se ostatak, rosa ću kapoti. Samo još jedna pečurka i veliki štruf će imati dovoljno za napitak. Onda mogu da štrufnem s ovog jezivog mesta. A, tu li si? Mala si ti, velika pečurka! Ma! Joj! Ne opet! Jo, pomagaj! O, pomagaj, kako da si, pomagaj, molim te! Neću te povrediti! Ja sam samo vodeni vilenjak! Bacam kapi rose! Samo što je sada pala na mene! Molim te, pomozi mi da izađem! Molim te, pomozi mi! A ne znam, pokušat ću... Ne, tako neće moći. Ekstrakt rose, veoma jak. Ništa neće rasprsnuti balončice mog čarobnog štapića. U redu je, ne plaši se. O, napokon na slobodi. Hvala ti. Šta želiš za nagradu? Nagradu? Da, bilo što je u mojoj moći. Ne znam, mogu li malo da pozajmim čarobni štapić? Ako obećaš da ćeš ga vratiti pre sutona, treba mnogo rose da kapnem, znaš? Au revoir! O, pravi čarobni štapić! Štrufuje! Niko mi ništa ne može u ovome! Sad ne moram ničega da se bojim! La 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 la. I ništa ne može da rasprsne balončicom ovog štapića! Ha! Kladim se da taj balončić ne može da se odupre meni! Ide kako može, Gruberu? Ne tako, Gruberu. Stvar je u vazdušnom pritisku. Da si štrumpovao u vazdušnom pritisku, a čas posle bi rasprstao balončić. Ja sa druge strane znam sve o vazdušnom pritisku, jer sam pomoćnik velikog štrumpa i ja znam sve o... Učuti, Kefalo! Da si poslušao moj savjet, Gruberu, ne bi pravio takvog štrumpa od sebe. Ja bih pokušao. Da ste štrumpovali s naučne tačke gledišta, kao ja, rešenje je... Sada mi je jasno, naravno. Kao što veliki štrumf uvek kaže, svaki problem ima jednostavno rešenje i... Šta se kog štrumfa ovde dešava? Ej, u pomoć! Pustite me napolje! Hoću napolje! Nešto si zabrinut, Kefalo! Ama kakvi, samo sam se šalio. Znao sam da nema čega da se bojim. Na škipko! Iznenađenje! A, evo i za tebe iznenađenja. Tako je štrumpno kada nisi uplašen. Možda ću i ime da promenim. Plašljivko! Veliki štrumpe, uplašio si me.
Ovi balončići su opasni. Neko može da ostane zarobljen. Ali veliki štrumfe. Vidiš? Samo mahnem štapićem i... Da, shvatam. Ali šta ako se nađeš unutra, a štapić ostane napolju? Pa... Moraš da vratiš štapić vlasniku pre nego što uštrumfneš u nevolju. Da, ali veliki štrumfe, balončići su stvarno bezbedni. Samo... Vidiš, Mašljivko, ne možeš izbeći greške. I ako se stalno budeš sakrivao balončićima, to neće štrumfnuti na dobro, jer... Njupadžija, sakrite se, moji mali štrumfovi! Mašljivko, šta čekaš? Više se ne plašim, Njupadžije, veliki štrumfe. Njupadžija je gladan, hoće hranu. Ovde nema hrane, ti glupavi džine. O, ko to kaže, Njupadži? Evo me, Njupadžija. Ja sam to rekao! Ja, Mašljivko! Sad je Njupadžija ljut! O, Njupadžija povredio Njonju! Nisi više tako jak, Njupadžio! O, Njupadžija povredio Njonju dva put! Njupadžija je tako opasan! Njupadžija pokaže tebi! A sad se ne smiješ, Njupadži! O, siroti Prašljivko! Dobro! Njupadžija se igra! Štrumf loptanje! Brzo, mali moji štrumfovi, sada je prilika da spasimo Prašljivka. Štapić, a tu je! Štrumf loptanje, dobro! U pomoć, veliki štrumfe! Njupadžija se zabavlja! Taj ogavni smeh mi je poznata, zrele. Ispitat ćemo stvar. Ovo mnogo raduje Njupadžiju. Konačno spasen. Moj štapić. Aha, šta mi to imamo ovde? Gargamel. Vidi, vidi, vidi! Savršena zamka za štrumpfove! Yeah! U balončiću će ostati sveži! Hajde, Azrele, uskoro će večera! Yeah! Gde je Njupadžina lopta? Brzo, kod Gargamela! Ali kako da izvučemo Mašljivka? Jedno po jedno, kuckalo! Da, jedno po jedno, kao što ja uvek kažem. Prvo štrumpni, pa reci hopi! Čekajte mene! Zapamti, Azrele, budno motri na našu malu plavu ribicu! A-a, gledaj, ali ne pipaj! Strpi se, Azrele, uskoro ću se vratiti s mnogo malih štrumpfova! Aha! Gargamele! Gde ste pokvareni bedni štrumpfovi? Hoćeš da se štrumfaš, Gargamele? Aha! Izlazite vi, pokvarene zverine! Mrzim vas! Sve vas mrzim! Čekaj malo. Što se ja plašim? Azrael mi ne može ništa. Možda ja njega mogu da štrumfnem? Ne možeš mi ništa! Ne možeš mi ništa! Mašljivko! Moja večera, pobeže! Azrele, budaletino, zaustavi ga! Za mnom, moj mali štrumpovi! Gde je loptica? Evo loptice! Marš, Gargamele! Drago mi je što te opet vidim, Njupadžio! Da. Njupadžija mrzi Gargamela! Mogu li da se igram tvojom lopticom? Ne! Dobro, majmune jedan! Evo ti, sad! Pusti Njupadžiju! Pusti Njupadžiju napolje! Bolje ništa nego ništa! Hajde, glupa mačketino, idemo kući!
Pustinju upađiju! Šta ćemo sada, veliki štrumpe? Imam ideju. Nađite nekoliko jačih grana. Hito! Da, veliki štrumpe! Gde je veliki štrumpf? Kamo sreće da nikada nisam ni video čarobni štapić. Kakve štrumpfove voliš, Azrele? Poširane, tvrdokuvane, u omletu, rovite. Njupađija hoće napolje. Ne brini, Njupađijo. Izbavit ćemo to odatle. Idemo, moji mali štrumpfovi. O ruk! O ruk! O ruk! O ruk! Njupađije muka! Šta je to? Pa Štivko! O, veliki štrumpe! Što sam štrumpnut što te vidim? Njupađija, mrzi Gargamela! O, umukni ti, Buresala! Ne mogu da te podnesem! Njupađija je sada ljut! O, štrumpovi! Ima mesta za sve u mom loncu! Yeah! Ne! Puštaj me! Izvoli, Njupađijo. Štrumpfovi uvek drže reč. Zaustavi ih! Štapić je kod njih! Sad će Njupađija opet da se lopta. Još malo i stigli smo, veliki štrumpe. Moj štapić! Tvoje! A, mnogo ti hvala. Uskoro treba da orosim šumu. Biće bolje da oslobodim onog zlog čarobnjaka. Moj dragi vilenjače, možeš li nešto da mi učiniš? Naravno, veliki štrumpe. Da sačekaš da Njupađija završi s loptanjem. A, sjajna ideja, veliki štrumpe. Ne, samo sam se šalio. Nisi uopšte, Buresala, zaista. Časno čarobnjačka reč. Čekaj. Tiho, srce malo, uskoro ćemo stići. Ima stih vilenjaka. Pogledaj, srce. Evo ulaza u dedinu pećinu. Deda, ja sam Fona. A, vidi. Kakva prijatna iznenađenje. Oji, dete. Tvoj glas, deda, zvuči drugačije. To je zbog vlažnog vremena, draga moja, ali daj da ja uzmem princa. Mau! Mislim da se plaši tvoje kapuljače, deda. Daj mi tu svečku, dete! Nisi pri sebi, deda. To je zato što ja nisam tvoj deda! Falon! Da! Falon, tvoj omiljeni posrnuli vilenjak. O, ne! Nja! Daj mi čarobnu svečku i poštedit ću vaše bedne živote. Ne, nikada! Ja! Ovo, to je štrumpf torta. Daj mi tu zvečku. Zvečku? Da, izvinjavam se. Odozgo ste izgledali kao neki drugi. A da niste videli vilinsku kraljicu i njenu bebu? Vilinsku kraljicu? Ne, vidim da nisi. Za malo. Pomislio sam da će nam štrumpnuti svu hranu. O, tako sam gladna. Ovo se zove štrumpf ražnjić, vidiš? Njam, njam! O, to izgleda ukusno. Hej, u drvetu! Kuku meni! Vi ste nam ukrali! O, zaista mi je žao, gospodine. Silazite da mogu da vam štrumpne to u lice! Ne smemo da izađemo. Onaj zli vilenjak je možda još uvek u blizini. U redu. Samo mi vratite moj štrumpf ražnjić i ja ću... Tiše, bebo. Odmah ću se spustiti dole. Dole! Jesam? Stvarno? Nemoguće. Azrael! Iako taj grozni falon nikada uzme čarobnu zvečku, upravljaće svim dobrim vilama i širiće zlo po celoj šumi. O, za ime sveta! Gu, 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 gu,
Jerke su prosto božanstvene. Pa, gospodine Gricko, moram da se vratim u vilinsku zemlju. Moj narod će se brinuti za mene. Naravno. Hajdemo, bebo. Vreme je da se vratimo kući. De, opet ćemo doći u posetu. Spavaj mi, bebo, na vrhu drveta, kad vetar dune. Gricko, zabrinuli smo se za vas dvoje. Pogledaj ta sirota dete, potpuno je štrumpnuta. Ja sam. Bebe je mokra, šta ćemo da radimo, Kefalo? Trapo, zar ne znaš ništa o bebama? Vreme je da te naučim kako da štrumpneš pelenu. Jao, Kefalo, radije bi štrumpnuo bilo šta drugo sem pelene. Bilo šta? Dobro, ja ću promeniti pelenu. O, bogo moj, izgleda kao da ti je uragan štrumpnuo kroz kuću. Požuri štrumpni sto, da mogu da presučem bebu na njemu. Izvini. Sve je u redu, bebo. Kefalo će da te štrumpne za minut. Trapo, donesi mi talk iz ormana. Dobro, Kefalo. Trapo. Ovaj nered mora da se sredi. Šta? Kako? Kefalo, kako si to izveo? Nisam ja, a mislim da je bila beba. Bebo Štrumpf, vraćaj se ovamo! Bogu moj, beba je začarana! Prestani sa tim, bebo! O, Bože! Hvatajte bebu! Uništili ste mi baštu! Veličanstveno! Ovo je moje Remig de Lou! Mon Dieu! O, pomoć! Veliki Štrumpfe, beba je začarana! Falan! A sada lepa Fona, oprosti se od sveta! Imaš čarobnu zvečku, poštedi princa, preklinjem te! Pa da bude siroče! Pa to bi bilo previše okrutno! Zašto ne radiš, ženo Božja? U čemu je tajna? Bojim se da ti ne mogu reći. Ima načina da te primaram da mi kažeš. Bebo, siđi pre nego što padneš i povrediš se. Hajde, bebo, opasno je ovde u šumi. Tita Mata. Tita Mata? Šta je Tita Mata? Obmanula si me, žena! Ovo očigledno nije čarobna zvečka. Zar misliš da sam ja budala? I gore od toga, Falone. Ti si zloća. Ha, vidi. Postinjak je progovorio. Samo te istina može spasti. Nemoj mu reći, Fono. Sudbina svih dobrih vila je u tvojim rukama. Čini šta ti je volja, Falone. Ja ne mogu da izdam svoj narod. Govoriš kao prava kraljica, Fona. A sada da čujem šta ćeš reći kao majka. Falone, nećeš valjda. A, mama, šta kažeš? Imaš još jednu priliku. U redu, Falone, pobedio si. Ta zvečka sigurno pripada bebi Štrumfu. Naravno, mala plava stvarenja. Mora da su bebe zamenile zvečke. Bebo, odmah da si sišla dole. Ne vredi, Trapo, ništa ne deluje. Dobar vam dan, dobri Štrumfovi. Hej, vilenjače, da li bi nam učinio malu uslugu? Naravno! Vidiš ti onu bebu na drvetu? Tako mi svega, beba na drvetu! Da bi, vilenjače, da li bi mogao da spustiš bebu? Sa zadovoljstvom! Dobro, beba, dođi kod Falona, idemo pa! Malo čudovište, sredit ću te zbog ovoga! Hej, dio!
veliki štrumfe, beba je stvarno začarana. Bebo, molim te, dođi kod mene. Ovo nije bebina zvečka. Čisto srebro. Divan ručni rad i uz to još i čaroban. Zvao si me, veliki štrumfe. Gritko, kada si odveo bebu na onaj izlet, da li ste sreli neke čarobnjake, gobline ili vile? Jesmo, veliki štrumfe. Vilinsku kraljicu i njenog malog sina, princa Fenvika. Biće da su beba i princ zamenili zvečke. Jesu, a ja sam došao da ih opet zamenim. Falon, osrnuli vilenjak. Bojim se da jeste, Gritko. Daj mi čarobnu zvečku. On pripada kraljici Foni i princu Fenviku. Ako mi je ne date, Fenvik, Fona i njen deda će umreti. Gritko, bojim se da nemamo izbora. Ne smemo da rizikujemo. Brzo, Gritko! Peruško, Kefalo, Tapo, brzo! Moramo da pratimo Falona do njegovog zamka. Ali, veliki štrumfe, šta ako Falon upotrebi čarobnu zvečku protiv nas? Pokrio sam je protiv čarobnim prahom da bi izgubila moć na jedan sat. Ali šta ako nam bude trebalo više od sat vremena da stignemo do zamka? Onda će Falon upravljati cijelim vilim svetom. I ispunit će svet zlom. Brže, Peruško, brže! Sanjao sam ovaj trenutak! Čarobna zvečka je najzad moja! Strpi se, Sebra! Uskoro ćeš imati kraljevski obrok! Sva tri člana kraljevske porodice! Falone, čudovište jedno, imaš zvečku, zašto bi nas uništio? Šta ću kad sam takav? Falona, pogledaj! Štrumfovi! Štrumfovi? Znam kako da ih se otarasim! Šta? Zvečka je izgubila čaroliju, Falone. Predaj se! Proklete zvečko, začaraj! Naređujem ti! U redu, veliki štrumfe. Ti imaš čarobnu zvečku, ali i tebi je beskorisna baš kao i meni. Nema načina da ih spasiš, veliki štrumfe. Pobeda je i dalje moja! Moj protivčarobni prah će uskoro prestati da deluje. Hajde, čarobna zvečko! A, veliki štrumpe, da nismo možda uzeli pogrešnu zvečku, opet! Ne, Trapo, ovo je prava zvečka! Molim te, veliki štrumpe, učini nešto! Hajde, zvečko, hajde, hajde! Povrati čaroliju! Veliki štrump ti naređuje! Moj tron! Uništili ste mi presta! Nisam još završio s tobom, mladi Fenviče! Nisam tobom, veliki štrumfe! Obnovit ću ja moj presto! Jednog dana dočepat ću se čarobne zvečke! Umokni! Eno ih, za njima. Ti si rođen za vođu, glibavi. Kakno. Pazite. Nije lako kad si vođa. Otišle su u dolinu vrba. Da. Kako to da nam uvek umaknu, glibavi? Kako bih ja to znao? Lice mi je uvek u blatu kad se to desi. Čudi me kako prosto nestanu kad uđu u dolinu vrba. Da. Otišli su moje male vile. Za dlaku smo se izvukle. Tako mi svega, krasavi će me otirati u grob. Sve će nas otirati u grob, ne budemo li pažljive? Šta je to? Da, šta to bi? Možda žaba koja skače, ili kiša koja kaplje, ili riba možda. Ej, čekajte mene. Dan i noć morat ćeš da budeš pažljiva, draga. Ukoliko ne želiš da nas krastavi opet uhvati. Babice, nije fair što dan i noć može da se kupa, a ja ne mogu. Molim te, Jorgovane, moramo da brinemo o važnim stvarima. Upravo tako. A da. Letite, moje male vile. Bobice, dan i noć
noć ne može da leti. Znamo, draga, ali bolje joj je. Ne, Bobice, uopšte ne može da leti. Krila su joj mokra. O, teško njoj, mora da trči dok se ne osuše. Boja je. Ja, moja je. Ajde, dan i noć, ti to možeš. Leti, dan i noć, leti! Mrzim te, vrbine vile. I kad je veliki Štrumf rekao da neko treba da mu donese polen vrbe za njegove eksperimente, prirodno je što sam se ja prijavio da predvodim ekspediciju. Vidiš, Strapo, kao lični asistent velikog Štrumfa, jedino sam ja obučen za taj posao. Da vidimo. Kad stignemo do velikog hrasta, treba da skrenemo na istok ili zapad. A boga moj, izvini, Trafalo. Trapo, zar ne možeš da budeš pažljiviji? Bar se potrudi da ne budeš toliko trapav. Da, potpuno sam siguran u to. Samo treba da obratiš više pažnje na ono što se zbiva oko tebe. Kefalo. Trapo, nije pristojno da prekidaš sagovornika, kao što sam rekao. Ali, Kefalo. Trapo, koliko puta treba da ti kažem? Ha, Azrael, teži! Ne treba Trapo da mi kažeš, Kefalo. Opa! Ej, zdravo, Gosnijeleve! Jesi upoznao Azraela? To je on! Trapo, kuda si pošao? Ja ne znam, Kefalo! Jevi ću ti kad stignem! Stoj, Jelene, stoj! U pomoć! O, Bogu moj! Gde sam ja? Sve je tako ogromno. O, Bogu moj, šta je to? Ne želim da znam, ne želim da znam! Ni traga od krastavih! Onda bi trebalo da produžimo dalje. Moramo li? Dede Žiru, zar bi radije da se opet nađeš u žabljem zamku i da služiš doručak kralju Rogozinu? Ne, ali umorna sam i gladna. Znaš da snađe vile koje se žale, sredi ih veliki zli Štrumf. Suviše sam velika da bih verovala u Štrumfove, još uvek sam umorna. Žiri, upravo, Bobice, letale smo cele noći. Možda bismo mogle i da se odmorimo, ali samo na kratko. Evo ih, glibavi! Molim! Zagri se, budalo, odaćeš nas. Izvini, glibavi. Ovi balon pištolji bi trebalo da obave posao. Ja. Pažljivo s tim, balavi. Hajde sada da im se tiho prikrademo. Treba da krenemo pre nego što nas krastavi nađu. O, teško, meni uhvaćena sam. Sad ste naše! Ne! Teško meni! U pomoć! U pomoć, molim vas! Uhvatili su samo nas pet! Dan i noć im je umakla! Tišina, nećete se radovati kada vas budemo vratili u žabilji zamak. Da. O, ja! Kefalo, smiri se. Polako mi reci šta se desilo. Onda je Jelen preskočio žablju reku i izgubio se u magli na drugoj strani reke. Ja, naravno, nisam išao za njim, jer si ti, veliki Štrumfe, u svojoj beskrajnoj mudrosti rekao da nikada ne prelazimo žablju reku. I to sa dobrim razlogom. Nijedan Štrumf nikada nije kročio tamo. Pre Trape, naravno. No, veliki Štrumfe, moramo da pođemo za njim. Naravno. Ti i Gruber se pripremite za dug put. Štrufnućemo sve što treba. Gricko, znaš šta treba da radiš? Odmah, veliki Štrumfe. Nadam se da ćemo naći Trapu pre nego što ga nešto drugo nađe. Boga moj, nadam se da se neću još više izgubiti. Boga moj, nikad nisam vidio ovako mesto. Ovo je najveće cveće koje sam ikada video.
trumpeta bi verovatno dala veliki poljubac za ovakav svet. Nadam se da ima dovoljno veliku vazu. Boga moj, a ko si ti? Ja sam dan i noć. Ko si ti? Ja sam Trapa. Šta si radila u tom cvetu? Krila sam se od krastavih. Krastavih? A ko su krastavi? A ko su oni? To su grozna, užasna stvorenja. Imaju zelenu kožu sa krljuštima i ružno se ponašaju. Jao! Jedina stvar koja je gora od krastavih je... Štrumpf. Štrumpf? No, ne, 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 samo ne štrumpf. Ne, ne, bilo šta samo... Ej, čekaj malo, pa ja sam štrumpf. Štrumpf! Jesam rekao nešto pogrešno. Jelen je uskočio onu maglu veliki štrumpfe. Mi ćemo naravno sačekati da se magla digne pre nego što krenemo za Trapom. Ta magla se nikad ne diže, Kefalo. Legenda kaže da magla skriva čudnu i opasnu zemlju. Ne smemo časiti ni časa. Moramo da sagradimo splav i da pređemo reku. Još prženih pečuraka. Da, vaša mlitavosti. Glibavi, ima li vesti? Opet smo uhvatili vile, vaša kraljevska golemosti. Odlično. Počeo sam da gladujem od kako me ne služe. Dovedite ih. Da, vaša glomaznosti. Opet ste pobegle. I opet smo vas uhvatili. Vi ste mi bezobraznice zadale više muke nego... Šta? Samo pet. Šta treba ovo da znači? Jedno da bi umakla vaša neverovatna golemosti. Komplimentima ništa nećete postići. Imbecili. Nećemo više da ti služimo, Rogozine. Pobeći ćemo prvom prilikom. Smislio sam kako to da sprečim. Moja dvorska luda, šeljaka. On će vam prosto odseći krilca makazicama. U tamnicu s njima. Teško nama, Bobica, odseći će nam krilca. Dan i noć nam je jedina nada. Dan i noć, dan i noć, gde si? Odlazi. A, tu si. A čega se plašiš? Svega. Svi hoće da me jure, ili da me pojedu, ili da me nateraju da im služim, kao mi užasni krastavi. Ostavi me na miru ti zli opaki štrumpfe. Ej, ali meni možeš da veruješ. Ja sam uplašen koliko i ti. Od malih nogu su mi govorili da nikada ne verujem štrumpfu. Kad god se štrumpovi naljute, pretvore su dlakava, crvena oka čudovišta. Jao, pa ja se nikad nisam pretvorio u dlakavo crveno oko čudovište. Bar mislim da nisam. Jao, šta je to? Leti, leti, spasavaj se! Ali ja ne mogu da letim. Bar mislim da ne mogu. To je žaba! Žaba? Pa žabica te neće povrediti. Ta vila se boji i sobstvene... senke. Ako mi je za petama, dan i noć, molim te, nemoj da mi kažeš. Brzo, pretvori se od lakava crvena oko čudovište. Pa kažem ti, trumfovi, ne mogu to. Jedina ti je nada da pređeš onu baru. Uhvati se za onu puzelicu. Bogo moj, hvala ti dan i noć. Požuri! Moram da spasem prijateljice od krastavih. Mogu li ja da ti pomognem? Ako već nismo zakasnili. Ona magla je gusta kao supa. Njom, njom, ogladneo sam. Raširite se i tražite Trapine tragove, ali ne udaljavajte se. Veliki štrumfe, jesi li ikada video ovoliko cveće? Ako je cveće toliko,
onda su i druge stvari veće od onih na koje smo navikli. Veliki štrumfe, dođi brzo! To je Trapin ranac! A, siroti, siroti Trapa! Nikada više nećemo videti njegov nevini mali osmeh, njegov glupavi mali hod, njegove trapave male... Otisci! Trapa je prošao ovuda! Ako dan i noć ne stigne ubrzo, nikada više nećemo leteti! O, tako mi svega! Ova vlažna tamnica će mi uništiti kosu! Prozori su premali da bismo se provukle kroz njih! Moramo da pobegnemo pre nego što nam odseku krila! Uvek moram ja. Tako je. Sve, sad ne možemo da računamo na tebe. Požori žiru srce. Gle, svi spavaju. Ključevi. Gde si se ti to uputila, draga moja? Uhvatite tu vilu, oglasite uzbunu, hoće da im odmah odsečete krila. Zašto Rogozin uvek šalje nas kad vila pobegne? Možda zato što smo tako dobri u hvatanju vila. Tačno, u pravu si, Balavi. Dan i noć, moram da dalim dušom. Naravno, Trapo! Da je veliki štrumf ovde, mogao bi da ga pitam koliko još ima. Ne više od 2-3 zamaha krilima, Trapo. Ja nemašim krilima, dan i noć. Čak i ne trčim dobro. Dobro ti ide, Trapo. Znaš sve one vilinske priče o užasnim štrumfovima. Više ne verujem u njih. Ja nikad nisam ni verovao u njih, dan i noć. Dan i noć, dan i noć. Širu, pobegla si. Jesam, ali krastavi i dalje imaju ostale. Rogozin će da im odseče krila. A, zašto krastavi uopšte love vile? Rekla sam ti, Trapo, već vekovima krastavi primoravaju vile da ih služe. Boga moj. Nema ničeg što krastavi više vole od toga da ih služe vile. Istina, istina. Opet smo uspeli. Jesmo! Ulovili smo sve vrbine vile. Vidi onog plavog vilenjaka, glibavi. Kralj Rogozin će se razočarati. Ovaj nema krila koje bismo odsekli. Morat ćemo da mu odsečemo nešto drugo. Možda njegov plavi repić. To je Trapa, nema sumnje. Teško nama, ta grozna stvorenja će Trapi odseći rep. Šta da radimo, veliki štrumfe? Gruberu, odlomi ovaj trn, a vi ostali? Mi smo moćni lovci u službi naše kralja. Kad ulovimo vile, sečemo im krila. Ja sam glibavi hrabri. Kaljavi smeli. Ja sam balavi balava stvar. Kad ulovimo vile, sečemo im krila. Krila, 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 krila. Stojte, zlice! Jesmo li mi zlice? Mi nismo zli, jel da? Jesmo! Jesmo! O, jesmo! Veliki štrumfe, pa kako si ti dospeo ovde? Štrumf, rekao si štrumf. Tako je, Trapa i ja smo štrumfovi. Štrumfovi! O, ne! Smirite se, krastoglavi. Ne ličite na štrumfove. Gde su vam užasne crvene oči i užasno duge dlake? Pa ja, Ovde svi misle da su štrumfovi čudovišta, veliki štrumfe. Ha? Možda i jesmo. Boga moj. Jeli, a ja mislim da ste vi najobičniji plavi vilenjaci bez krila. Ne trči pred rudu, prijatelju. Ako ne pustiš zarobljenike, možda ću i tebe pretvoriti u čudovište. Joj! Šta ti misliš, bradunju, da sam glup? Ove zarobljenike vodimo kralju Rogozinu. Ha? Vrlo dobro. Ne ostavljaš mi izbora. Gruberu, štrumpuj ih! Slobodni smo! Ura! Ej! Boga moj. Pobeći će nam idioti. Upotrebite balon pištolje. Ne! Da. Budale, uhvatili su vas sopstveni balon pištolji. Kako ste mogli da ispadnete tako glupi?
Moramo da pređemo most. Lepo od vas što ste nam pomogli, veliki štrumfe. Ne bismo bili štrumfni da vam nismo pomogli, za ne? Sada, ako privučete pažnju stražara, mi ćemo preći most. Ne znam zašto čuvamo most. Nije, niko nikada ne pokušava da uđe u žablji zamak, to je sigurno. Krastavi su glupi. Vije, za njima. Brzo, moji mali štrumfovi. Ile, ovo mi je bio poslednji put da ste pobegle. Šijako, spreman vas sa gojaznosti. Za dlaku. Uspeli ste. Sada moramo da nađemo ulaz. Možda su ova vrata otvorena. Da si štrufno ruke s mene. Kakva nepristojnost. Jel da? Veliki štrufe, šta ćemo sad da radimo? Morat ću malo da razmislim, Gricko. Sirota, dan i noć. Skoro da mi je žao što nismo dlakava crvenog oka čudovišta. To je to, trapo! A šta? Da, dlakava crvenog oka čudovišta. Gruberu, Kefalo, počupajte tu puzavicu sa zidova. Važi, veliki štrumfe! Vi ostali sakupite svu mahovinu koju nađete. Važi, veliki štrumfe! Pokazat ćemo mi tim krastavima da nismo još ni počeli da štrumfujemo. Što sad moramo da čuvamo i tamnicu? Pojma nemam. Od ovih lažnih tamnica mene bole kosti. Šta to bi? Šta se to ovde krekeće? Čudovišta! Znao sam da će uspeti. Zadržat ćemo naša čudovišna odela. Mislim da će nam trebati. Vervinim vilama nisu potrebna krila da bi služile veliko kralja Robo. Šta je sad? Bežite, bežite! Štrumfovi su se pretvorili u dlakava crveno oka čudovišta! Štrumfovska čudovišta! Bežite! Ovo je baš zabavno. Ne brini, dan i noć, to je samo trik za mnom. Ne približavaj se, ne približavaj. Znači, to je trik. Za njima. Veliki štrumfe. Rekao sam ti da mi to nikad ne govoriš. Samno, moje drage vile. Bogu moj, hvala, hvala. Zašto nam oni uvek pobegnu, vaša ogromnosti? Zato što si ti idiot. Bobice, bilo mi je zadovoljstvo da upoznam vas i vaše vile. Zadovoljstvo je naše, veliki štrumfe. Baš mi je drago što niste dlakava crvena oka čudovišta. I nama je drago. I nama je drago. Zbogom, vile! Zbogom, štrumfovi! Hajdemo, trapo. Evo me, veliki štrumfe. Volela bih da ne moraš da ideš, trapo. Ja, dan i noć. Ali, razumeš već. Naravno da razumem. Ti si štrumf, a ja vrbina vila. Mi smo iz dva različita sveta. Ali to ne znači da ne mogu da ti dođem u posetu. O, trapo, tako ćeš mi nedostajati. Znaš, ti i ja nismo toliko različiti. Boga moj.